Hoću ruca! Hoću ruca! Hoću ruca! Pa šta me gledaš, daj mu da jedem! Jebi ga! A tu ste? E, milo mi je čast, ti mi mali krenuo od nas u školu. E, neka je sa srećom. Milo mi je, milo mi je. Vladimire, jesi napunio 17 godina? Tata velje jesi, a? 17 godina i 2 mjeseca. Voljno. A gdje ćete to? U vojsku, baba, u vojsku! Ko? Ja, baba! A što je Sombor lep grad, dete mi je? Tu Milicu proti, ako će sad će da Jagoša. Za mene je mužo! A sin, ovoga puta će sin, mogu da se zakunem. A veriš, totalno ga drugačije nosiš, ovoga si bila tu na žuvojkama. A drugčije to. A sin, odraze mi! Vladimira! Ajde, to odraze mi više! To ste začeli, ja nema zdugi dan!